pogodi naciju, pa kaže hard level, kaže teško je. Da vidimo šta je to teško. Bacite pogled na Idžo merch, link imate u opisu klipa. Za najpovoljniji, najpoznaniji i najrazvrsniji sport dresova posjetite sajt FYY Sport, link imate u opisu klipa. Veliki pozdrav svima rođaci, ja sam Idžo, dobrodošli na moj kanal i danas nastavljamo sa kvizovima na kanalu. Danas, kaže, pogađamo naciju. Hard level, brate, 2029 euro kviz. Ovo mi baš nije jasno, ali ajde. Pošto je hard level, braćo moja lijepa, draga, smažem jednu ovu ljuticu ovdje, tako da sam ga, ja mislim, ukanalio. A vi ako želite nastavak ovakvih kvizova, od vas samo tražim da razvalite sub na kanal, upalite zvonce i bacite like na klip, bukvalno pola sekunde posla, tako da laganica, krećemo sa feferonama i sa pogađanjem, tako da nadam se da neću pojesti ni jednu, ali vidjet ćemo. A kaže, počinjemo i srećno, znači neću ništa pozirat, neću ništa. Pa da vidimo šta će da bude, kako može zapravo biti hard. Da vidimo šta je brat spremio. Šta je brat spremio, šta je ovo, stani. Da li je ovo Italija, brate moj, da li je ovo Italija, Roma, desni bek. Brate, da li je ovo Italija, ne znam, ubit ću se, svega mi. Da li je u Italija? Jeste, dobro je! Italija! Uuu, ja rekao, falio sam života mi, brate moj. Ovo, šta je ovo sad? Šta je ovo? Šta je ovo, brate, Šangaj, Inter? Nemam pojma, stvarno, nešto lupa gluposti. Austrija, jao! Arnautović, jao Arnautović. Kako sam glup. Kad nisi htio da učiš školu, sad jedi feferone, gledaj ti koliko je ovo, čoveče. Ovo je ko sablja, ovo je ko sablja život. Šta je meni ovo trebalo u životu? Šta je meni ovo apsolutno trebalo u životu? I Arnautović, i Lazaro, i 2029. godina, i sve, nek idu tri lijepe. Brate, nisam u formi što se tiče ljute hrane. Ako da mi ovo, brate, dođe pakao! Ocati očinjek, pim! A šta je ovo? Šta je ovo, brate moj? Ko brani u Leverkusen? Molim! Norić! Oaj, Finska, šta Norić? Finska! Molim te da je Finska! Jeste, bre! Ajmo, puki majstore, to je to! Finci su najjači, idemo bre, nema peperone. Šta je ovo? Šta je ovo, brate moj? Ko je štoper u Monako? Lep, Poljska. Poljska, molim da daje Poljska. Nemoj da idem, brate, ovo je ljuto. Zapala mi je sjemenka, brate, ovdje. Ugušnik sa srećem i Poljska, jeste bre. Robert Lewandowski, ski. Šta je ovo? Milan, lijevi vezni. Brate, mislim da je ovo Švajcarska, odaje napadač, ovo je Švajcarska, 100%, brate, Švajcarska. Brate, pričam iz meni 100 stepeni, brate moj. Seferović, jeste, brate, Švajcarska. Ajmo dalje, šta je ovo, kralju moj. Italija je bila štoper i šrzija, brate moj, jao, ne ješću, Danska, 100% je Danska, mora biti Danska, reci mi da je Danska, jeste bre, idemo Braithwaite, idemo Delaney, idemo Christensen, sjeća sam se Rima Dortmund, CDMA iz Danske, je li Belgija, Njemačka možda, Chelsea, ne znam, jao jedem, Belgija, molim, ako nije Belgija, jedem, ako nije Belgija, Njemačka, rekao sam Belgija, Njemačka, šta sada radim? Rekao sam Belgija, Njemačka, šta? Jesi važno ko sam pogodio? Znači, pogodio sam pola, rekao sam Belgija, Njemačka, nisam znao da su bacili Wernera, brate, u Chelsea. Poješću pola feferone jer sam pogodio polovično, tako da je bukvalno briga. Pola feferone, za pola odgovora. Da ne bude, nisam pojeo ništa, jer mislim da nije fair da pojedem čitavu, rekao Njemačka, rekao jesam. Molim, brate, čekaj. Štoper, Liverpool, napadač, Lyon. Holandezi možda, a? Neki Virgil van Dijk i De Rono ovamo, a? Aha, jeli Holandija i jeste De Ron, van Dijk, Depay, Babel, bre.
Idemo, momci, kako ste jaki. A šta je sada ovo? Šta je ovo, kume moj? Pazi ovo. Modrić, Brozović, Rakitić. Nema, brate, nikakve druge povezanosti. Hrvatska! 100% Hrvatska. Braćo moja, da li je Hrvatska? Pa naravno. Pa naravno da je Hrvatska. Ne noće biti Liechtenstein, brate moj. Gdje neće? Šta je ovo, kralju moj? Ako je Španija, više nikad neću Ivanu zjebati za španske pjesme, evo obećam. Samo ako je ovo Španija. Ajde da vidimo, brate moj, da li su ovo Španci ili nisu? Španija, vamos a la playa, e viva España! To je to, majstore, pa ovo su kraljevi. Kjecu znava, snajači, brat. Ovo? E, ovo su Belgijanci. Čekaj, koji su Belgije, brate, u Manchester? Stani, ne. Ne znam. Belgija možda. Ali koji su Belgije u Manchester? Wales! Ko je Lorenz? Ko si ti, momak? Ne znam, brate, ko si, ali zbog tebe moram pepronu sad koje si vidio ovu. Brate, ovo je mač jebote. Vreti ovo čovječ, majko. Hvala, brate moj. Wales, ne nobi don. A ko će ti igrat, brate, Belgijanca u Manchestera? Glupa ne glupi, Lukaku je prešao Inter. Crko da bo. Fellaini, brate, igra u Kinu, a Lukaku je prešao Inter. Kakav Belgijanac crni. Ali dobro, a šta je ovo? Šta je ovo, majko moja? Švedska. Ne znam koja je napadač iz Švedske, ali mislim da su ovo Ekdal i onaj Lindelof. Švedska, molim te, neću više da ne peperone, brate. Neću više da peperone, ove... Užas. Je li Švedska? Jeste, dobro je. Korijen ti se, braćo moja. Čekaj, ne mogu više ovako. Stani. Nije sponzorio sam, ali moram pobiti malo mlijeka. Mlijeko, no tražiš ovo sranje, brate, ovo je katastrofa. Ajmo dalje. Šta je ovo, braćo moja mila? Braćo moja mila. Pavar, Francuzi, jesu Francuzi ovo, reci mi jesu Francuzi, čekaj nisu. Jesu, Francuzi, Matuidi LM, Francuzi su ovo, brate moj. Neću pasti na isto dva put, ne. Pavar, Dinje, Kante, to je to, ćao Francuzi, doviđenja. A šta je ovo? Šta je ovo, braće, ko je Milan, Turska. Turska! Nema ko drugi nego Turska! Turkej! Çalhanoğlu, Demiral! Ove ostale ne znam, mislim znam Ozana Tufana, znam Ilmaza. E ovo je Belgija već. Ovo je zapravo Belgija. Vermaelen, Tieleman i desno krilo je ko? Kevin De Bruyne, Belgija brate, nema ko treći i drugi da bude, brate, Belgija 100%. Ako nije, pojeći ću te iglu. Dobro je, braćo moja, dobro je, evo ti sub na kanal, može, dobar. Ovo prži, šta je ovo, braćo moja mila, Rusija možda. Rusija, ne vidim ko će drugi da igra, brate, ruski timove nego Rusi. Osim ako nizu kolonizovali Brazilce, brate, tako nešto. Ako nije Rusija, ja nemam pojma stvarno šta je. Hvala, doviđenja. Jesu ovo ko? Čekaj, Sevilla. Česi, brate moj. Ko je napadač Češke, ne znam, jeste onaj što je bio u Romu. Brate, kojim ti se, ovo je stvarno hard, brate, bez skipovanja je baš nije tako lagano. Portugalci, Guerreiro, Moutinho, Bruno Fernandes i Bernardo Silva su tu, tako da ovo je Portugal. 100%, nema ko drugi, brate moj. Portugalci, svaka čast, momci, imamo dalje. I šta je ovo? Ukrajinci možda. Ima onaj Ukrajinac u Atalantu, to znam. Je li Ukrajina, brate moj? Je li Ukrajina ovo? Ne znam, valjda jeste, ne znam. Je! Brate moj, presjeća me, da izbacu nešto drugo pojio bi. Šta je ovo? Englezi, molim te. Englezi, jesu li Englezi, Sancho? Declan Rice, Trent Alexander-Arnold, Chilwell, kako se god zove, Chilwell, znam na... Čuti ko ste, pa jeste, Englezi. Živio ti meni 100 godina, brate moj. Zaslužio je, realno.
Pišite vi u komentare koliko ste pogodili reprezentacija i na koju ste falili. Što je vas zeznulo, rate, i gdje ste vi ispali. Ne mogu reći glupi, ali smotari, pošto sam samo ja glup ovdje. Slažem se. Tako da ako želite nastavak ovakvih kvizova, razvalite lajk, upalite zvonce na kanal i bit će sve, tako da laganica. Ja vas vidim, moj pozdrav, pa se gledamo u sljedećih kipađaci. Pozdrav!